Tražio sam papire da ne sam da piše, ništa ne nosim, molim me brevi šugu. Bože, da li je moguće? Ja ne znam, brate, šta ja treba da uradim da izgledam ovako. Gle. Šta je s očima, brate, šta? Gledaj. Da, rekla sam ti. Da, obavezno tu haljinu moraš da nosiš. Da, lepo ti stoji. E, i ti vidi šta sam ti poslala onu Ivonu, valjda, ne znam, ona iz škole. Da, bre, znači idi da vidiš slike, da vidiš samo na šta liči. Ajde, čujemo se posle, ajde, ćao. Šta je, bro? Šta ona niti kao Štreber, ona uči geografiju. Slika se pored karte. Gospode Bože. Pa! Išlo u London, pa ovdje je samo London lep. Ovo ne može meni ni da priđe. Pazi se.
Gde si pošao ti, a? Zaista. Kakav je lanac to, bre, šta je? Ne znamo šta hoće. Da li znaš sa kime se dopisuje? Ko, bre? Tvoja devojka. Sa kim? Sa mnom. I šta ćeš da uradiš po tom pitanju? Stop s njim! Izvini, stvarno nisam htjela. Pa ti si odnačno da se mom odbije dole, a? Šta ti je, bre, šta? Hajde, muška tuča, šta te brine. Hajde, pusti me. Strašno. Evo gledam. Mučim se. Hvala.